Dragi vitezovi i svi vi izvanredni pojedinci, dobrodošli u novu epizodu Nišanske tačke. Danas ću sa vama da podelim priču o jednoj sjajnoj ekipi beogradskih mangupa sa kojima sam prvi put imao priliku da radim, mislim, krajem 20. godine. Reč je o pripadnicima OPA, odnosno Odeljenja za posebne akcije Policijske uprave za grad Beograd. I prva naša saradnja vezuje se za zimu 20. godine, u onom periodu, kad su nam svi masirali mozak o koroni, o maskama, o dezinfekciji ruku, o socijalnom distanciranju, kako se to tad onako slikovito oslovljavalo. Mi smo naravno, kao odgovorni građani, kroz našu tu saradnju poštovali sve te mere tako što smo radili na otvorenom, a vrlo dobro znate da momci itekako nose maske preko lica zbog kojih bih i doktor Kon bio ponosan. Što se same saradnje tiče, bila je veoma značajna iz razloga što je tad materijal iz te saradnje bio namenjen za internu upotrebu, odnosno nisam ja smeo da ga koristim javno, to jest bilo je namenjeno za izradu kalendara jedinice za narednu godinu i u tom momentu većina momaka iz formacije jeste poznavala moj rad, ali nije poznavala lično i mene, tako da ova saradnja za njih nosila neku vrstu rizika u slučaju nekog mog možda neprofesionalizma ili javnog deljenja kadrova ili još gore otkrivanja nekog njihovog identiteta i pretpostavio bih da je to bio razlog zašto sam u početku rada sa njima mogao da osetim i blagu nervozu i zatvorenost sa njihove strane, a isto tako tog dana nam nije išlo ni na ruku što je vreme onako bilo prilično loše, bilo je oblačno, s obzirom da je bio novembar, ako se ja dobro sećam, mrak je brzo padao i u jednom momentu je čak padala i kiša i onda smo onako bili prilično ograničeni sa lokacijama na kojima možemo da radimo. Deo kadrova smo odradili u jednom napuštenom objektu, ali ja tu nisam bio zadovoljan svojim radom i kvalitetom tih fotografija i to je bio jedan od razloga što sam u možda narednim nedeljama nakon tog fotografisanja i nabavio svoj prvi širokougaoni objektiv, ali sjajan moment tog dana je predlog jednog od momaka da ostatak kadrova probamo da odradimo u Luci Beograd pa da vidimo kako će da ispadne, jer tamo imamo i otvoren prostor, ali imamo isto i nadstrešice pored onih objekata ispod kojih sam ja mogao da radim i da momci isto poziraju, a da nas kiša ne ometa, posebno ne moju opremu jer tad nije bila vodootporna. Serija uspešnih kadrova koje smo u Luci počeli da pravimo je, tačno se moglo da se osjeti, polako počelo da podiže i moje i njihovo raspoloženje. Momci su do tad već primetili da i ja znam nešto malo o taktici, da tačno znam otprilike šta želim od njih. Sad sam ovo čudno formulisao, tačno znam šta otprilike želim, ali jasno vam je šta želim da kažem. Da umem i ja da napravim neki dobar kadar. Kara Đorđe, al kara i gruja. Da se trudim što manje njih da maltretiram u smislu nekog ponavljanja, bespotrebnog rada i tako dalje. Odnosno da prosto ne želim da raspam ni svoje ni njihovo vreme na gluposti i tačno se onda i osetilo i bolje raspoloženje, ali isto tako i stvaranje nekog poverenja između njih i mene i evo tog poverenja koje, Bože zdravlja, traje do današnjeg dana. Sama formacija, odnosno ovaj specijalistički taktički tim, kako god želite da ga nazovete, osnovana je tokom 2019. godine i sad ću vam ovde naravno uprošćeno reći, zamišljene je kao specijalistički tim za visokorizična hapšenja pri upravi kriminalističke policije, primarno na teritoriji grada Beograda. Ono što sam ja odmah primetio kad sam radio sa momcima, pogotovo nakon što sam sabirao utiske od tog dana, jeste njihov karakter i njihov odnos prema službenoj opremi i uopšte odnos prema poslu, posebno profesionalnom usavršavanju. Prvo, to je stvarno jedna zdrava, složna ekipa onih pravih pozitivnih mangupa. Kad kažem mangupa, nisu to nikakve barabe, nisu to nikakve jajare, jesu oni mangupi sa pokrićem, što bih ja voleo da formulišem, samouverene face sa naravno dominantnim i psihičkim i fizičkim karakteristikama, posebno fizičke možete da vidite u ovim kadrovima, ali pre svega oni su stvarno pravedni i pošteni ljudi. Ljudi koji su isto tako vrlo pristojni, vrlo uslužni, bez obzira što svakodnevno imaju posla sa bitangama i svakojakim jajarama. Ova naredna serija koju vidite je nastala 2021. godine,
kad sam prvi put radio promo materijal sa njima u smislu da smo ove kadrove mogli i javno da delimo i tom prilikom su mnogi mediji preneli jednu od mojih fotografija, mislim da je to bio ovaj kadar koji sad vidite, sa opisom kako su momci napucani, kako imaju velike bicepse, fancy farmerke, bla bla truć, pa dobro imaju, pa šta sad? Šta je u tome problem? Ne vidim šta je sporno, što se kaže. Jeste ljubomorni na poslednju seriju farmerki iz Replay ili Fashion and Friends, otko znam. U seriji ovih kadrova sam ja sam sebi čestitao, stvarno sam bio zadovoljan ovim kadrovima jer sam tada po prvi put neke svoje ideje u kadriranju ostvario upravo sa njima i momci posle kada sam im slao materijal stvarno su bili oduševljeni, a ono što je najvažnije u svemu ovome jesu upravo vaše reakcije koje su, ja bih rekao, bile onako prilično upečatljive u pozitivnom smislu kada sam puštao neke od ovih kadrova. Najnovija saradnja, što bi se reklo poslednja, ali ne poslednja, bila je leta gospodnjeg 24. godine na simboličnih jedno 39-40 stepeni na Adi Ciganliji. Bukvalno smo se uvoštili od znoja. I radili smo negde, mislim, u periodu između 11 i 2-3. Tako da samo prizovite vremenske prilike, mislim da ovo bio neki jul iz prošle godine i sve će vam biti jasno. Pazite, ja sam proključao, znači ja sam nosio taktičke pantalone, nosio majicu, kačket, ništa više, a zamislite kako je njima bilo u taktičkoj opremi, bez obzira što su neki od njih nosili civilnu odeću, ali sa nosačima ploča, sa umetnutim pločama, jer sam ih ja uvek molio kad god smo radili da stavljaju balističke ploče sa šlemovima, sa potkapama, komunikacijnim uređajima i drugim stvarima i dok mi radimo, znači lije sa mene, lije sa njih, povremeno neko od njih onako kroz zajebanciju pita, jesi umorio, loš mi, mislim se ono, duša mi u nosu, manta mi se pred očima, ali gde od sramote da kažeš da se ti umorio kad njima jedno 20 puta gore. Ali naravno svako od nas je izneo svoj deo posla i taj dan smo izgruvali i foto i video materijal i uspeli smo da napravimo i sjajan spot, neke od tih kadrova naravno vidite i u ovom videu. Danas, evo, znači od 20. do 25. nekih 5 godine i možda koji mesec više, sa svima njima se dobro poznajem, sa nekima od njih privatno odemo na pivo kad nam to obaveze dozvole. Mislili biste da pijemo kafu i sokove, ne, sa ovom ekipom se bavimo i pije pivo i to ladno i to iz krigle. Sad dolazim ovde do suštine naslova današnje epizode Priče u snoplju. Zašto sam stavio ovaj naslov? Prvo, ovo je manja ekipa momaka koji su po karakterima, onako kako sam ja stekao utisak, prilično slični. Drugo, godinama uz njih imao sam i ja priliku da saznam kad neko od njih ima neku vrstu problema, da li zdravstvenog, privatnog, neku nesrećnu situaciju na poslu, prosto manji je kolektiv i kad je tako neka vanredna okolnost tiče se svih. Šta je meni tu bilo fascinantno? Tad su oni najjači. Drže se zajedno, brinu jedni od drugima, gledaju kako da se ispomažu, bukvalno se mogu opisati onom musketarskom krilaticom svi za jednog, jedan za sve, ali bez trunke preuveličavanja. Jedan od momaka, drugarčina jedna moja koga najduže poznajem od cele ove ekipe, u jednom momentu je stvarno imao jedan teži problem sa zdravljem i to je trajalo mesecima, ne želim da ga imenujem, ali prepoznaće se i oni momci o kome pričam. Momci su u tom periodu uz njega stvarno bili maksimalno i profesionalno i privatno. Dakle, svi su bili presretni, uključujući i mene, najiskrenije da vam kažem, kad se bratina vratio na posao i kad je ponovo počeo da grmi na 100%, jer on je deo te sjajne, veoma jake zajednice. Dakle, ona bez njega nije kompletna, nije to što može da bude. Krajem 24. godine, i ovo je isto važno da vam napomenem, jedan od momaka kojeg ste viđali u ovim kadrovima, ali naravno ne želim da kažem koji, bio je ranjen prilikom intervencije ovde u Beogradu, jedna od bitangi je ispalila nekoliko metaka u njega, oporavio se i evo već sad uveliko radi, skoro smo se i čuli i tada tokom tog oporavka, koje složit ćete se prilično bilo onako nesvakidašnje i tad su svi bili iskreno uz njega i maksimalno su mu se stavili na raspolaganje i jedan od razloga zašto se on tako brzo oporavio i uspešno vratio na posao upravo jeste podrška ostatka kolektiva.
Druga stvar zbog kojeg su ovi momci toliko jaki i toliko fascinantni istovremeno jeste što pored ovog sličnog karaktera imaju i taj homogen sličan pristup opremanju. Opremljeni su prilično dobro, ima naravno prostora za unapređivanje, a mnoge nabavke upravo oni sami iniciraju i tačno se vidi, pogotovo kad to pratite onako vremenski, tačno se vidi da to rade i stručno i onako sistematski. Mnogo mi se dopada što prate trendove i u taktici, posebno u metodologiji upada, čišćenja prostorija, upotrebe taktičkog štita i tome slično. Mislim, to je suština njihovog posla, naravno. Ono što je isto značajno, ostvaruju i intenzivnu saradnju sa sličnim jedinicama iz inostranstva i odmah se trude da sve korisno što nauče na obukama u inostranstvu čim pre implementiraju u svoj rad, u svoju metodologiju. Posebno me raduje što je velika većina pripadnika, evo već sada u ovom momentu, međunarodno sertifikovana za taktičku medicinu. Dakle, svako od njih i tekako ume da pruži prvu pomoć i ono što me isto tako raduje, a naravno povezano je s ovim, je što su prilično dobro opremljeni ovom vrstom opreme za pružanje prve pomoći. Zašto vam pričam sve ovo? Prvenstveno da steknete utisak koliko su međuljudski odnosi poverenja, brižnosti, uslužnosti važni za kolektiv, posebno za ovakvu vrstu kolektiva koja se suočava sa situacijama koje su rizične po život, jer ova ekipa kada upada u prostorije, kada hvate one bitange u gaćama što vidite po različitim objavama, oni razmišljaju i rade kao da svakog momenta očekuju metak. I to jeste pravilan pristup, jer tu se greške plaćaju životom. To njihovo međusobno poznavanje i poverenje mora da bude na najvišem nivou i potrebni su i meseci i godine, naravno, da bi od tih jakih individualaca postala jedna uigrana ekipa u koju svako od njih unosi tačno ono što treba da ta ekipa bude i efikasna i ubojita, a da se opet naravno svi posle zdravi i pravi vrate svojim kućama i svojim porodicama. To je realno i najvažnije. Toliko za ovu priču. Hvala vam na pažnji i do naredne epizode budite izvanredni.